mi sa njima imamo okvirni ugovor na godišnjem nivou, situacija se promenila, oni trebovanja vrše praktično porudžbine za svaki mesec pojedinačno. Situacija se i za njih promenila kada su morali da zatvore te radnje širom sveta. Nadam se da evo kreće maj, uskoro će maj, u stvari kreće neka bolja situacija, ponovo se otvaraju radnje. Nadam se, popunili su porudžbine za maj i nadam se da će tako biti i do kraja godine. Svi se plašimo povratka virusa i nekih nepredviđenih stvari, ali ide na bolje, to je, svi se radujemo povratku ekonomije ponovo i nekom normalnijem životu. Naši kapaciteti za maj su potpuno ispunjeni sa najviše sa proizvodnjom za strana tržišta, pre svega za Bernera, našeg kupca iz Skandinavije gdje radimo za armije, a i Decathlon je potpuno popunio proizvodnju za maj. Nadam se, evo, nemamo sad pregled njihove situacije, ali dobar je pokazatelj da je maj krenuo dobro i da će tako biti u budući, ja se nadam. Vi ste mi prošli put rekli da ste nešto, neku količinu radili i za zdravstvene institucije u Srbiji. Mislim na čizme, je li tako? Radili smo našu sertifikovanu obuću belu koja je za specijalne namene, tako reći, pogodna je za pružaoce zdravstvenih usluga i radili smo praktično donatorski. To očekujemo u buduće da se povuku neka sredstva da bi država imala i u rezervama naše čizme baš za ovakve situacije i neke slične situacije.